Kratko. Dobro, sad. Tiho, izvoli. Ja ću brzo i kratko. Što se mene tiče, ta osoba je jako specifična u kući. U jednom trenutku je toliko primetna. A nemoj me nervirat. Ne razumijem. Ne razumijem. Izvoli, osoba, pazi kako govoriš. Pazi kako govorim. Ta osoba je specifična. U jednom trenutku je svima primetna. U drugom trenutku je svima neprimetna. Onako, upada u oči i ne upada u oči. Kada se uradi neki težak i jak postupak koji je loš, ne zamera se i nekako se to zaobilazi. Koliko god to svima je ovdje išlo na štetu ili na korist, niko ne reaguje. Ta osoba je osoba koja, na primjer, do ranih jutarnjih časova bude ovdje negdje po kući, sve nešto odmera, skenira. Uvijek ima onako dozu neke agresije, sekunda fali da se upali, da napadne, ali opet to niko ne zamera. Svi se toj osobi smeju, ta osoba im je i zanimljiva, a i nije. Tako da bi tu osobu svi nekako, kako da ti kažem, naveli bi i za najgore, ali i zaborave, znaš. Od toga kako isključe skroz smetnu to sa uma. Ta osoba je jako pametna, ja mislim da je pametna. Postupci ne pokazuju da je ta osoba. Kako? Mislim da je ta osoba pametna, ali postupci ne pokazuju. To je ono što me kosi. Tako da, negdje sve to što se dešavalo u toku ovom realitiju, smatram da može mnogo bolje i kvalitetnije da se pokaže, ali eto, ne može da ispliva na površinu, zato što, kako bi ti rekao, nije u senci, nego nekako pogrešno ispoljava sve to, sve te svoje vrline pogrešno ispoljava. Tako da, što se mene tiče, ta osoba je za mene, meni je vrlo interesantna, zanimljiva i nekako u jednom trenutku bi svašta rekao, a u drugom prećutim što bi zamjerao bilo što ili što bi komentarisao. Tako da, to je to što se mene tiče. Ne bi puno, nisam se spremao za ovo, ali eto, ja sam završio. Dobro, jeste skontali? Tara, o kome se radi? Ne znam, negdje sebe pronalazim u svemu ovome. Majko, što se ne smiješ više društva. Znaš u čemu je stvar, izvini, moram što da kažem. Ne mora problem sa Viki, nije nju Viki razočarala. Ja njoj smetam, jer što maco, ja njoj smetam. To sam sisno skontar. Ja njoj smetam, pa kao Viki, ja sam razočarao Viki, ali ja sam njoj problem. Musu pičku u materu, pravo jedna. Marko, možeš sjest. Ja njoj smetam, ne, to je jako važno za reći. Nije Viki problem, Viki kao problem. Izvini, maco, pukao sam ko bomba. Sve vidi. Možete sjest samo, molim. Da jebeš, da ne da da diša. Dobro. Tiho. Negde sebe pronalazim u ovom Dejanovom izlaganju, zato što znam šta smo pričali dok smo se družili, a s druge strane... Tiho. A s druge strane mogu da može da se posunjuje da je Filip car. Opet, isticanje tih negativnih... negativnih karakternih osobina, isticanje tih mana koje nekako drugi ljudi ne komentarišu. Za sebe, na primjer, bih rekla da se ne komentarišu na taj način ili se ne ističu jer se negde očekuju, isto tako i od Filipa Cara, tako da mrtvo trka da otvira. Između Filipa Cara i? I mene. I tebe, dobro, da. Tara, Filip, pa moraš jednog reći. Pa ajde, mislim da sam ja. Tara, dobro. Isto sam se dvojila između Filipa i Tara, ali mislim da je Tara prednjaki. Tara? Da. Pa maco, ja se dvojim, obzirom da je bilo nisu pametni, tu bi mogao i Taru i Filipa i šta znam koga bi tu mogao još da dodam, ali... Wow, kakva provokacija, evo da ću mi da... Nije provokacija uopšte, šta je, brate? Nego da misli, nego da on misli. Pa dobro misli. Ali postupci pokazuju drugačije. Pa dobro, čovječe, a šta ti to govori? Da, on je rekao da nije pametni. A šta to govori, ja sam to već protumačio. Ovaj na svoj način. Ishitrene. Pa ajde, evo ja ću. Ja ću da glasam. Ja ću da. Nije on tu osobu nazvao glupom, tako da. Ja ću da, ali ja sam protumačio, obzirom da ne govore ti postupci da je pametna. Ja bih tu zaključio da nije baš toliko pametna. Pa i tvoj postupci, onda govori istine stvari o tebi. Tako da. Ajde, ja ću ja da se odlučim ipak za... I da, ti izabram da se mnogo praviš pametna, na prvom semestru, tako da... Da, bez premca. Ja ću da izaberem... Kako bi se... Taru. Taru. Dobro. Tara, tri. Filip. Dobro? Filip. Gruja. Dobro. Izvoli. Filip.
Pa što se mene tiče, Tara definitivno, zadnja rečenica možda samo mi nije Tara, nemam pojma. Ja ne znam, ne ja. Ja ću da nagadnje kad ne znam. Dobro, neko ko ti je najpribližniji, mora se će ne znam. Ko je? Dobro, ko bi to mogao biti? Šta znam, stvarno ne znam, eto, svi su rekli, većina neka Tara. Ja sam... A reću Tara ili eto Filip, svi su rekli pa reću i ja. Dobro, ti? Ja mislim da je Tara. Tara? Ja mislim da je htio da napravi varku između Tare i Cara, a u stvari nije ni jedno ni drugo, nego je mislio na Sandija. Bravo, uzao si mi riječi. Sandi, dobro, dobro. Sandi. Ajde, otvori vrata, ne mogu da slušam više. Ajde, reći Tara. Tara? Čaprić? Ko? Sandi. Filip. Ja sam isto oko komentarisao da je navodio na Filipa i na Taru, a da misli na Sandija Kovića. Znači Sandi. Da je u sjenci, da ovo šta je s vama, ali slušate o čemu ste pričali. Da ne može da se istakne. Da ne može da se istakne, da šta je s vama. Tara, ja. Dobro. Tara. Sandi, Tara. Mićo. Ovo naravno ne može pogrešno kako svako radi. Zato naravno treba odvode. Tamo misliš jednu onoknje, drugu stranu, treću i sve tamo da. Filip, Tara, Sandi, ima i petora koje misle. Reci jednu. Pa, mislim sam misli s kim skoro. Ko? Šta mi dope kažem pravno, a? Nemo me zijebati, ajde. To, najgore to kad je... U sjeni i nije se... Pa normalno, zato je i ova igrica, jer je to jedan ili dva, eventualno. Evo, za mene, na primjer, Sandra reši u sjeni žedoće cijelo vrijeme. Sandra reši. Maco, ja sam tio reći ovako identično kako je rekao Zola, rekao je neke stvari koje imaju, ja nisam Taru iskreno razmišljao, Tari razmišljao sam o sebi, neke stvari koje imaju, ajmo reći, veze sa mnom. Pogotovo ovo je Mića udara na mene. Prvo pogotovo Franca, to da sam pametan, a da mi da postupci nisu pametni i tako neke stvari. Ima baš onako nekih sličnosti i to, ali mislim da je stvarno Zola pogodio i da Dejan misli na Sandija. Dobro, Sandi. Sandi Cenov. Sale Glumac. Sale Glumac. Izvoli. Ajde, po nekom mom mišljenju, nek to bude Filip. Mislim, ja to rekao za tebe. Pa mislio na Filipa, napisao Sandi. Mislio je na Filipa, napisao Sandi. Da. Mislio je na Filipa, sam... Dobro. Fran. Fran, molim. Fran. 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 Sandi. Dalila. Pa, Maco, iskreno, ja ne znam što ovi ljudi... Tiho. ...pričaju ovdje. Oni, ja ti kažem, oni slušaju ili ne čuju kad ovaj... kad neko ima ovdje izlaganje. Ja mislim da ovaj... Što si ti pronalaziš? Što se pronalaziš? Ja mislim da ovaj prič... Mogu da završim? Ja mislim da... Wow. Dobro, ajmo. Što si se zacrvenio tako? Šta misliš? Čim nešto se upali? Nerviram, udari mi u glavu. Nerviraš se bez veze. Što imaš protiv mene? Ja imam pravo da pričam šta hoću. Ti svaki put kad ja nešto pričam, ti skačem. Ili ja skačem kad ti pričaš? Da! Ne, ne skačem. Upravo o tome se radi. Ne skačem. Bože, sačuvaj. Uglavnom, dobro. Kao što sam rekla, slušaju, a ne čuju. Ne zanima me šta mislite ovdje. Ja mislim... Da se ovaj dvoumim se u stvari između Gruje i Sandija, ali ovaj reći ću da je to Sandi iz razloga što je stvarno ima tako ovaj i smiješne i zanimljive postupke. Gruja mi nema nešto specijalno smiješne i zanimljive postupke, a ovaj u sjenci mislim da je u sjenci ovih ljudi sa kojima se on trenutno da. A trenutno... Dobro. Tako da mislim, Maco, da je Sandi. Dobro. Ja mislim, s obzirom da je rekao da ujutru tu šnjufa nešto budan, ovo ono, ja mislim da je Gruja. Mahalac. Da, mahalac. Mahalac, dobro. Ovo što je navjela dotiče dama... Tiho! ...da ima te izaze. Kad je to interesantan, ali u stvari ugašen to tako. Tako da Sandi. Da. Ja mislim, Maco, da je Sandi isto. Sandi. Ja mislim da je Sandi. Sandi, Tanči. Slažem se. Sandi, Gruja. Eci, pec, ti si mali zec, ja mala vjeverica, eci, peci. Evo ja. Pa ajde, ja sam neke stvari stvarno pomislio da sam ja, ali ajde neću sebe, ne znam koga bi čekao. Ne, neko je bio. Sebe.
Ajde, reci. Malo pre si pričao sa njim. Gost. Čekaj, sam da vidim. Samo malo. Ja. Malo pre si pričao. Koji stoji? Tara nije Marko isto. Ajde, reci nešto. Zola, evo. Reci. Zola? Da. Nema onako, govorim. Ne onako. Nema onako. Da. Ko je? Ne, pa više mene. Zola. Kao ti si njega, pa će on tebe kao. Ja to što se teatr... Nisam slušao, ne bude Sandi, nisam slušao, evo ne bude Sandi. Ne ovako, ja mislim, vidi, kao rekao je, u sjenci je kao, ali oko glavnih dešavanja. Pa ja mislim da je Gruja, Gruja je prevario ženu, dobio je dva Gruja. Pitanja. Gruja, dobro, ko? Tako neko. Car. Dobro, neko ga je pojio, jebao mu je na anu. Da li ima kosa? Mislila sam Tara, pa ja, pa... Nemam pojma i na kraju, aj neka bude Gruja, nemam pojma. Gruja, dobro! Gruja neka bude. Gruja! Sandi! Sandi! Bravo! Sljedeći! EPP! Znaš kako te, Maco! Nemojte nigdje daleko! EPP! Što slušiš?